Ja bih hteo da vam kažem da mi počinjemo novi serijal danas. Serijal koji kaže Vrati se ili Povratak na pravi put. I današnja tema je Vrati se prvoj i stavili smo u zagradi pravoj ljubavi. I ovaj je serijal gde želimo stvarno da kao crkva porastemo u tome da sledimo Hrista. Slediti Hrista, to je naša svrha života. Bog nas je stvorio na svoju slavu da ga proslavimo i Bog nam je dao svrhu. Čak i danas ti ovde nisi slučajno. Čak i danas, ovog jutra, Bog želi nešto da uradi za tebe i kroz tebe. I zato u narednih nekoliko nedelja mi ćemo prolaziti kroz ovaj serijal kako da se vratimo na pravi put. Kako da radimo ono što Bog očekuje od nas. Božja reč kaže da smo svi zgrešili. Slobodno mogu da kažem, Božja reč kaže da smo svi zalutali. Svi smo izgubljeni kao onaj izgubljeni sin i Bog ima cilj, Bog ima misiju da nas vrati na pravi put. I to je ono što Bog želi danas da uradi za tebe. Možda ni ne znaš da si izgubljen, ali Bog će ti to danas pokazati i Bog će ti vratiti na pravi put, vratiti na stazu slave, kako neki kažu. Hteo bih da vam pročitam jedan interesantan događaj, istini događaj koji se desio. Slušajte ovo, nemojte mi zameriti, čitam sa telefona. Kaže, pastor jedne crkve se prerušio u beskućnika i otišao je u crkvu koja ima 10.000 članova. Otišao je na službu kojeg je tog jutra trebao da bude predstavljen kao novi pastor te crkve. Crkva je znala da tog jutra dolazi novi pastor i bili su oduševljeni. On se prerušio u beskućnika i prolazio je kroz crkvu puno ljudi, a samo troje njih mu je prišlo i pružilo mu ruku. Tražio je sitniš da može da kupi nešto hrane, ali nikomu ništa nije dao. Neki su mu savjetovali da ne ide napred, nego da se makne pozadi i da nađe neko mesto. On je nastavio da pozdravlja ljude, međutim oni su mu uzvraćali sa ružnim pogledima, punim prezira. Dok je tako sedeo na kraju crkve, slušao je informacije. Slušao je šta crkva radi i šta je pred njima, slušao je nekog iz tima ko se obraća crkvi. I kada se završile te informacije, onda su izašle crkvene starešine napred, na binu, i rekli su, želimo da vam predstavimo novog pastora, želimo da ga upoznate. Tada je crkva počela da gleda okolo i oduševljeno aplaudirala, očekujući da vide svog novog pastora. Beskućnik koji je sedeo pozadi, ustao je i zaputio se prema bini. Zajednica je odjednom bila fokusirana na ovog beskućnika. Aplauz je počeo da nestaje, i svi su bili šokirani. Međutim, beskućnik je nastavio da ide napred, došao je do pozornice, do ove bine, stao je za propovedonicu, udahnuo i pročitao sledeće stihove. Nakon toga, car će reći onima s desne strane, dođite, blagoslovljeni oca mog, i primite u nasledstvo carstvo koje vam je pripravljeno od postanka sveta. Jer evo, bio sam gladan i dali ste mi da jedem. Bio sam žedan i napojili ste me. Bio sam putnik i primili ste me. Bio sam go i vi ste me obukli. Bio sam u tamnici i vi ste došli kod mene. Tada će mu reći pravednici, Gospode, ali kada smo te mi videli gladnog i kada smo ti dali da jedeš? Ili kada si bio žedan pa smo ti mi dali da piješ? Ili kada smo te videli kao putnika, kao neznanca i mi te primili? A car će im odgovoriti, zaista kažem vam, meni ste učinili onoliko koliko ste učinili jednome od ove moje najmanje braće. Nakon što je pročitao ovaj biblijski odlomak, pogledao je prema crkvi i ispričao im je svoje iskustvo tog dana koje dožive u ovoj crkvi. Mnogi su zaplakali, a neki su pognuli glave od sramote. Tada je nastavio i rekao je, danas vidim sastanak ljudi, ali ne vidim crkvu. Ne vidim crkvu Isusa Hrista. Svet ima previše ljudi, ali premalo učenika, istinskih učenika, istinskih sledbenika. I onda je pogledao crkvu i postavio im pitanje, kada ćete vi napokon odlučiti da postanete učenici? I rekao je, vidimo se sledeće nedelje. Zamislite ovaj šok. Šta mislite da se to desi u našoj crkvi? Bože, hvala ti, nema nas 10.000, svi se poznajemo. Ne može ovde niko da nam se provuče. Tačno se zna ko koga je doveo, ko je odakle došao.
Ali zamislite tu atmosferu u onoj, u onoj crkvi. Zamislite kako to zvuči poražavajuće. Do pre dva minuta smo pevali, dizali ruke, klicali Bogu, veselili se, radovali, a onda odjednom, bum, ovakav šok. Bog nas nekad šokira. Ne bi li nas probudio? I moja molitva jeste da Bog nas ovog jutra šokira. Ne bi li se probudili iz lažnog života, iz sna u kojem živimo, misleći mi smo savršeni hrišćani. Ej, mnoge crkve se ne okupljaju, ali mi se okupljamo. Mi smo najhrabriji. Slediti Hrista, biti Hristov sledbenik je mnogo više nego ići redovno u crkvu. Biti Hristov učenik, biti apostol je mnogo više nego učestvovati čak i u službi crkve. Biti Hristov apostol, biti Hristov učenik je mnogo više od ljudske dobrote i želje da nekom pomogneš. Biti Hristov učenik znači voleti Boga svim svojim srcem. Želio bih da vam pročitam naš glavni tekst za ovo jutro. On se nalazi zapisan u Otkrivenju. Otkrivenje. Posle ovakve priče idemo u Otkrivenje. Naime, Jovan je dobio otkrivenje od Boga i između mnogih otkrivenja na samom početku Bog je otkrio Jovanu sedam pisama crkvama. Crkvama koje su postojale ono vreme i prvo pismo je bilo upućeno crkvi u Efesu. Crkvi koja je bila poznata po svojoj ljubavi, po svojoj darežljivosti, po svojoj spremnosti da ugosti one koji su gosti, da obuče one koji su goli, da nahrani one koji su gladni i sve ono što Božja reč očekuje od njih. Ali slušajte šta je anđeo, odnosno šta je Bog poručio anđelu te crkve. Otkrivenje, drugo poglavlje, od 1 do 7. Odlomak je malo duži, imate ga u vašim beleškama, a imat ćemo ga i ovde na ekranima, tako da možemo zajedno pratiti. Kaže, ovo govori onaj koji drži sedam zvezda u svojoj desnici i koji hoda između sedam svećnjaka. Znam tvoja dela, tvoj trud, tvoju istrajnost i da ne možeš da trpiš ljude, odnosno zle ljude. Iskušao si one koji za sebe tvrde da su apostoli, a nisu. I otkrio si da su lažljivci. Istrajan si. Mnogo si pretrpeo za moje ime i nisi posustao. Zaustavit ćemo se ovde. Kakvo ohrabrenje? To je naš Otac. Bog nije samo Bog koji te šiba biču i kaže ne valjaš, ne valjaš, ne valjaš. Kad ćeš odrasti mali veseljač? Ovo je naš Bog. Bog je tu da te ohrabri. Bog je tu da te pohvali. Bog je tu da te podigne. Bog je tu da ti kaže nisi ti najgori. Ovo ja mislim o tebi. Ovo je ono ko ti jesi. I nemoj se brinuti. To je ostalo zapisano. Ja znam tvoje dele. Ja znam ko si ti. Ali ovo sledeće što ćemo pročitati je naš Bog. Bog koji nas voli i Bog koji želi da se osvestimo. Slušajte što kaže dalje. Ali imam nešto protiv tebe. Napustio si svoju prvu ljubav. Stoga, seti se odakle si pao. Pokaj se i čini ono što si u početku činio. Inače ću ti doći i ukloniti tvoj svećnjak sa njegovog mesta ako se ne pokaješ. I to je naš Bog. Bog koji nas upominje. Ljudi, nekad nam je potrebna opomena. Nekada moraš se osvestiti i znati da nije sve ružičasto. Da ima stvari u kojima grešiš. Nekada smo toliko zabunjeni, toliko fokusirani, toliko usresređeni na stvari koje, koje činimo i čine nas da se osjećamo dobro, a zaboravljamo da sve to treba da činimo iz ljubavi. Ne iz straha ili obaveze. I Bog upominje crkvu u Efesu i verujem da danas upominje tebi i mene. Apsolutno verujem. Da ovde slobodno može pisati anđelu centar crkve u Beogradu napiši. Nastavlja dalje i ovde kaže, ali ovo ti ide u prilog. Mrziš dela Nikolaita koji ja mrzim. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Pobedniku ću dati da jede od drveta života koje je u Božjem raju. Ovo je naš Bog. Bog nas ohrabri, Bog nas upozori i Bog da ohrabrenje. Ima nade, ima šansu. I ono što ovog jutra Bog poručuje i meni i tebi jeste da je na našoj strani. Jeste da postoje stvari koje očekuje od nas da promenimo. I jeste da nas očekuje nagrada
ako promenimo te stvari, ako dozvolimo da Bog uradi nešto u nama. I evo, hteo bih da odgovorimo danas na pitanje kako da se vratim pravoj ili prvoj ljubavi. Zašto sam stavio ovde ovo A u zagradi? Zato što neki od vas niste upoznali šta je prava ljubav. Neki od vas niste upoznali šta je to prava istinska ljubav. Znate šta Biblija kaže da je ljubav? Biblija kaže da je Bog ljubav. Biblija kaže da je Bog prava ljubav. Tebi i meni, da bi živjeli ispunjen život, treba ta prava ljubav. Bez prave, istinske, iskonske ljubavi, život nije život. Zašto? Jer stvari koje volimo će nas kad tad izneveriti. Ljudi koje volimo će nas kad tad izneveriti. Mi sami ćemo kad tad sami sebi izneveriti, ali Božja ljubav, ona nikada te ne može izneveriti. Tebi je potreban Bog, jer je On prava ljubav. I pre nego što odgovorimo na ovo pitanje, želeo bih da se obratim vama koji ne poznajete Boga. Bog te voli. Bog je dao svog sina za tebe. Bogu je stalo do tebe. Bog zna tvoje probleme, Bog zna tvoje nevolje, Bog zna tvoju ljutnju. Bog zna i koliko mu ne veruješ. Bog zna i koliko sumnješ da On uopšte postoji. Ali Bog želi da mu pružiš šansu i da kažeš, Bože, ja želim da te upoznam. Ja želim da iskusim tu ljubav. I to možeš uraditi upravo sada. Možeš se pomoliti i reći, Gospode, ja želim da osetim tvoju ljubav. Božja reč kaže da oni koji dolaze iskrenog srca Bogu, Bog im se objavljuje. Bog ne zakazuje s tobom sastanak. Bog te ne stavlja na listu čekanja. Bog je odmah tu za tebe. Kako da se vratimo toj pravoj ljubavi? Kako da se vratimo toj prvoj ljubavi? Svi mi koji smo iskusili Božju ljubav. Evo tri stvari, tri jednostavna odgovora. Pod broj jedan možete zapisati. Seti se. Čitali smo u onom stihu, kaže Bog, seti se odakle si pao. Seti se onih dana kada ti je Bog bio sve. Seti se onih dana kada ti je Bog bio sve. Ostavit ću malo tišine da se setite. Kakvi su to bili divni dani? Kakvi su to bili bezbrižni dani? Nijedna vest, nijedan događaj nije mogao da nas uzdrma. Jer Bog je tu. Bog je postao gospodar mog života. Bog je postao moj otac. Ili da bolje kažem, ja sam postao Božje dete. Imam nekoga ko se brine za sve. Nekoga ko me nikada neće ostaviti. Se sećate, prisećate tih dana. Dana kada ste mogli da volite ceo svet. Dana kada ste mogli da izgrlite komšiju kojeg do tada niste podnosili. Dana kada ste osetili rastarećenje svih tereta, greha, krivice iz prošlosti koje ste nosili, a one su odjednom nestale. Se sećate tih dana? Bog kaže, povratak pravoj ljubavi je da se setiš toga. Da se setiš kako ti je bilo i da poželiš to ponovo u svoj život. Apostol Pavle se obraća ovim Efesima, pre ovog otkrivenja, da vidite ko su bili Efesi. U Efesima, prvom poglavlju, 15. 16. stih, kaže Pavle, zato i ja, od kad sam čuo za vašu veru u Gospodu, Isusu, i za vašu ljubav prema svim svetima, ne prestajem da zahvaljujem za vas i da vas pominjem u svojim molitvama. Ljudi, to su bili Efesi. To je bila crkva u Efesu, poznata po svojoj ljubavi, poznata po svojoj veri u Gospoda Isusa Hrista. Oni su imali tih dana koji su mogli da se sete. Ljudi, mi kao crkva imamo divnih dana koje možemo da se setimo. I ovde ne pričamo o nostalgiji. Ovde pričamo o iskustvima sa Bogom. Ti dani ne smeju ostati zaboravljeni. Ti dani ne smeju ostati kao neka seta. Ao, neke smo bili mladi i lepi. Znate o čemu pričam. Bog može da iskoristi svakoga. Bog može da ti iskoristi u svakom trenutku tvog života.
Ti lepi dani treba da nas podsete na ono što je ispred nas i što Bog želi i može učiniti kroz nas. U Psalmu 62, 7. stih, David, kada razmišlja o svom životu, kada razmišlja o tim dobrim danima, David koji je prošao mnoge nevolje, slušajte šta je rekao, kod Boga je moje spasenje i slava, Bog je moja jaka stena, Bog ili On je moje utočište. Kada ti je teško, kada si zabrinut, kada možda kandže depresije te obuzimaju, kada ti se nusta iz kreveta, pročitaj Psalm 62. Zaokruži ovaj 7. stih. I reci, ja znam šta znači da je Bog moja stena. Ja znam šta znači da je Bog moje utočište. Znate, mi živimo u jednom potrošačkom svetu. Živimo u jednom materijalnom svetu. Imamo goste iz Amerike, pa neću reći kapitalističkom svetu. Ali živimo u svetu gde je zarada važna. Gde je važno da imamo novac, gde je važno da imamo neku zaleđinu, gde je važno da imaš neki temelj od koga ćeš početi. Znate o čemu pričam? Mi u Srbiji ne možemo to u potpunosti da razumemo, jer mi 100 temelja smo pravili i 100 puta kretali iz početka. Ali ljudi nekad razmišljaju, kad bi samo imao malo više para, život bi mi bio lakši. Kad bi samo mogao malo da odahnem, da ne razmišljam kako ću da preguram sa ovom platom ili sa ovom penzijom do kraja meseca, bilo bi mi lakše. Zabluda u kojoj živimo je ta da treba da preguramo. Zabluda u kojoj živimo je ta da moramo da zaradimo više da bi nam bilo bolje. A znate šta je istina? Treba da se oslonimo na onoga koji nam je dao da zaradimo nešto. Na onoga koji nam je pomogao da dođemo do penzije. Na onoga koji će se pobrinuti bez obzira koliko imali ili nemali. To je naš Bog. Ne znam da li si ikada razmišljao, ako si zaposlen, da novac koji svaki mesec dobijaš ti nije obezbedio tvoj poslodavac. To je istina. Obezbedio ga je Bog. Kroz tvog poslodavca. Penziju koju si dobio, penzioneri pažljivo slušajte, i povećanje u kojem se priča, možda ste ga već dobili, nije obezbedio onaj koji vam je obećao to. Znate svi o kome pričam. Obezbedio vam je Bog. Kroz tog čoveka ili kroz ceo sistem. Ste nekad razmišljali o tome? Da sve što imate pripada Bogu. Bože reč to kaže, sve što imamo pripada Bogu. Život koji imamo pripada Bogu. Deca koje imaš pripadaju Bogu. Maska koju nosiš pripada Bogu. Bože, evo želim da ti je vratiš što pre. Sve što imamo pripada Bogu. Slušajte što u 5. knjizi Mojsijeve stoji zapisano, 8. poglavlje, 18. stih. Seti se Gospoda svoga Boga, jer On je taj koji ti daje moć da stičeš bogatstvo. On je taj koji ti daje moć da stičeš bogatstvo. Kada razmišljaš kako ću da preguram ovaj mesec, nemoj da se setiš svog prethodnog čeka od penzije. Nemoj da se setiš svoje prethodne plate. Nemoj da se setiš svih računa ili ušteđevina ili slamarice. Seti se Gospoda koji ti daje moć da zaradiš to što imaš. To je povratak prave ljubavi. Evo drugi odgovor na pitanje kako da se vratim pravoj ili prvoj ljubavi. Kaže ovdje, što smo čitali, u drugom kaže pokaj se. Ne znam da li znate šta znači reč pokajanje. Izvorni prevod reči pokajanje znači zaokret. Znači okrenuti se, promeniti pravac. Znači ako sam išao tamo, ja sad idem tamo. I zato odgovor na to kako da se vratimo toj prvoj ili pravoj ljubavi jeste okreni se od loših navika. Okreni se od loših navika. Pokajanje nije samo u rečima. Pokajanje samo nije da kažeš Bogu, Bože oprosti. Ili da muž kaže ženi, izvini, neće se ponoviti. I onda znate šta ide sutra. Izvini, ponovilo se. Pokajanje prevazilazi reči. Pokajanje se ne dešava kada u crkvi padneš na kolena, plačeš i moliš se Bogu i kažeš Bože oprosti.
Tvoja reč me je potpuno razgolitila, ogolila. Tvoja reč mi je jasno pokazala kakav sam. Bože, oprosti mi, vrati me na pravi put. To nije pokajanje. Znate šta je pokajanje? Kada odavde odeš promenjen. Kada odavde odeš i otarasiš se loših navika. To je pokajanje. Pokajanje je promjena ponašanja. Pokajanje je promjena razmišljanja. Ako želiš da se, ne znam kako ovo da vam najbolje objasnim, ali neki ljudi, hrišćani, ceo život provedu u zabludi. I ceo život ih gledate kao da su na roller coasteru. Kad god ih vidite, kad god dođu, oni se kaju. Oni su prepuni tuge, prepuni bola, prepuni očaja, prepuni ja sam najgori, ja sam najlošiji, Bog nikako da me podigne, nikako da se nešto desi. I onda se nešto desi i oni se podignu, ali sljedeće nedelje, nikad nisu vezali dve nedelje da su okej. Već sljedeće nedelje opet je tuga, opet je bol, opet je patnja. Znate, mene to pomalo iritira. Jer ako vjerujemo u Boga koji ima silu i moć da nas promeni, gdje je taj Bog u njihovom životu? Gdje je taj Bog u tvom životu? Gdje je taj Bog u mom životu kad se borim s gresima koje iznova činim? Je li greška u njemu? Greška je u našem stavu prema pokajanju. Mi smo izrekli Bogu šta nas boli. Mi smo izrekli Bogu sve naše grehe, ali se nismo okrenuli od njih. Nismo se odrekli njih. To je ono što je pokajanje. U Jezekilju 18.28 Bog preko proroka Jezekilja kaže, govori o grešniku, govori o opakom čovjeku, kaže kada uvidi da greši i odvrati se od svih prestupa koje je počinio, živeće, neće umreti. Bog ne želi da umireš svaki dan. Bog ne želi da umireš u svojoj savesti. Bog ne želi da umireš u svojoj krivici. Bog ne želi da umireš u svojoj patnji. Da si uvek poluživ ili polumrtav, kako god hoćete. Bog želi da živiš punim plućima. Bog želi da se raduješ. Bog želi da si pun optimizma. Bog želi da si pun nade. Znate, kada čitate u Novom Zavetu, zašto treba da budemo spremni? Mi ne treba da budemo spremni da odbranimo Boga. Apostol Petar kaže, budite spremni, ili Pavle kaže, budite spremni da objasnite svakome o toj nadi koju nosite u sebi. Kad te zadnji put neko pitao, kako si tako optimističan? Odakle u tebi tolika nada? Nemoj dozvoliti da ti gresi budu balast, da budu sidr koje vučeš po dnu, a Bog te pozvao da zaploviš morima u veri, jer ima velike stvari za tvoj život. Okrenuti se pravoj ljubavi, okrenuti se Bogu, znači upravo ovo. Okrenuti se od lošeg načina života, osloboditi se loših navika. Znate, navike su ono što je naš problem. Navike su ono što je naš problem. Mi se naviknemo na određene stvari i onda je jako teško da ih se odviknemo. Ne moram da dajem mnoge primere, znate o čemu pričam. Znate svi vrlo dobro koje su to loše navike koje imate u svom životu. Što znate da nije dobro. Što znate da vam nikako ne donose nikakvu nadu, već suprotno. Samo u vas uteruju strah, samo vam donose gorčinu, ljutnju, nemoć. Znate o čemu pričam? Jedna stvar, vesti. Koliko nas ima naviku da započne dan da pročita vesti ili završi dan da pročita vesti? Probajte sa Biblijom. Biblija donosi nadu. Biblija daje istinu. Sve ovo što se dešava oko nas nije na meni da polemišem da li je to istina ili nije, da li postoji nešto ili nije. Ono što ja moram da radim i ono što ti moraš da radiš kao hrišćanin, da upućuješ ljude na Boga, da upućuješ ljude da čitaju Božju reč, jer tu je istina. Kada Božju reč budu čitali, sve oko njih će im biti jasnije. Okreni se od loših navika. Evo posljednji odgovor na pitanje kako da se vratim pravoj ljubavi. Kako da se vratim prvoj ljubavi. Kaže ovdje, čini dela koje si na početku činio. Kaže, potrudi se da živiš ispravno pred Bogom.
Potrudi se da živiš ispravno pred Bogom. Molim vas samo da malo razmislite o ovom odgovoru. Zašto je važno da se potrudimo da živimo ispravno pred Bogom? Zato što većina ljudi i većina hrišćana se trudi da živi ispravno pred ljudima. I Božja reč nas uči to. Božja reč nas uči, kaže, pred svima živite ispravno. Ali mi upadamo u zamku, jer zaboravljamo da živeti iskreno i ispravno pred ljudima je moguće samo ako živiš iskreno i ispravno pred Bogom. Ovo drugo, da živimo ispravno pred ljudima, a znamo da smo neispravni pred Bogom, znate kako se naziva? Licemeri. Licemeri. Bog ne želi da budemo licemeri. Bog ne želi da impresioniramo ljude svojim dobrim delima, svojim ponašanjem, svojim ugrađenim govorom, izgledom, bilo čime, uspehom. Bog želi da na prvom mestu nam On bude na prvom mestu. Život ispravan pred ljudima je teret i opterećenje. Jer crpiš snagu iz sebe. Crpiš snagu možda iz svoje porodice, možda iz svog posla ili svoje crkve. I mi moramo da budemo primer, mi moramo da pokažemo dobrotu, mi moramo da smo uvek vedri i nasmejani, mi moramo da izdržimo svu ovu krizu i sve. I to nas opterećuje. Znate o čemu pričam? To vas opterećuje. Srce mi se slama kada gledam neke ljude koji su hrišćani, koji su opterećeni i umorni, jer idu svojom snagom, jer idu svojom glavom, svojom mudrošću. Vratiti se pravoj ljubavi, vratiti se prvoj ljubavi, znači živeti ispravno pred Bogom. Znači moliti se svaki dan, Bože, pomozi mi da uradim danas ono što je tebi važno. Nešto je važno mom komšiji, ili mom pastoru, ili mojoj deci, mojoj ženi. Ono što je tebi važno. Ljudi, probajte ovo. Probajte da započnete dan tražići od Boga. Bože, pomozi mi da danas uradim ono što je tebi važno. Pomoli se tu molitvu, idi na svoj posao. Idi kod svoje komšinice na kafu. Dođi u svoju crkvu. Bog će ti pokazati šta je važno njemu. Šta on želi od tebe. Šta da činim ispravno ili šta Bog očekuje od mene da činim, piše nam u Božjoj reči. Dare prošle nedelje propovedao plodovima duha. To je činiti ispravno pred Bogom, pokazati te plodove. Bog kaže ljubi svog neprijatelja ili ljubi svog bližnjega kao samoga sebe. Ljubi i neprijatelja svog. To je živjeti ispravno. Isus je rekao ne ogovarajte. Ne ogovarati. To je život ispravan pred Bogom. Božja reč kaže klonite se greha. Ne budite u deo društva koje podruguje iz rugivaca. To je život ispravan pred Bogom. Apostol Jakov kaže, budi brz da čuješ, a spor da kažeš i spor da se razljutiš. To je ispravan život pred Bogom. Znate o čemu pričam? Kad već pričam o ovom, moram da vam se pohvalim. Čitavu prošlu nedelju, nijedan put se nisam iznervirao u saobraćaju. Ha, kao možeš misliti. Hvala produkciji. Ljudi, to je moj veliki problem. Mi živimo u zgradi koja ima rampu, pošto imamo svoj privatan parking, a odmah preko puta te rampe je Maxi. Ne reklamiramo nikoga, evo nije Maxi. Neka prodavnica. Ja ne mogu da vam opišem koliko puta nedeljno ljudi stanu ispred rampe i uđu u prodavnicu i blokiraju 70 kola. I ove nedelje se meni to desilo. Dolazim kući, stoji parkiran auto. Ni malo smaknuo, posred rampe. Stao sam i čekao, nijednom nisam zatrubeo. A sad vi pitate, a šta si pomislio?
Trudio sam se i borio se, molio se, Bože, otkloni misli. Pomozi mi da ne mrzim tu osobu. Pomozi mi da ne razmišljam kako si mogao ovo da uradiš. Jer mi se često puta to dešava. Ne trubim, ali moram da otvorim prozor i da kažem, jer razumete da ovo što radite je bahato. Bar to da kažem. Uspio sam skroz da se suzdržim. Ovo vam ne pričam da bi se hvalio i kazao, ej, već vam pričam da je moguće da nas Bog promeni u stvarima koje mislimo da je nemoguće. Ja sam taj tip osobe koji želim da ti pokažem ako nešto ne valja, da to treba da promeniš. To je valjda pastorska deformacija. Ali nekada nas Bog poziva na milost, a ne na pravednost, odnosno samopravednost. Sestro, nećete verovati, došla je žena. E onda sam se još usrdnije molio. Pa, potpuno sam se suzdržao, čak sam joj otvorio rampu, pustio da uđe na naš parking da se okrene i onda sam ja prošao iza. Ali hoću da vam kažem, moguće. Ovo je banalan primer. Ali ljudi, zbog banalnih navika, mi živimo loš život. Svaki put kada nekome nešto uradim, svaki put kada nekome nešto kažem, svaki put kada nekoga u gnevu postavim na svoje mesto, on čovek ode i ja ga više ne vidim, ali ja se osjećam odvratno. E, moj Danko, šta si prošle nedelje propovedao? Prošle nedelje Dare propovedao, tako da sam možda imao izgovor. Ali hvala Bogu da se nisam toga setio. To je ono što Bog očekuje tebi i mene. Bog očekuje da se potrudimo da živimo ispravno u životu. Neće nam uvek uspeti. Zato sam ovde napisao potrudi se. A ne, moraš da živiš ispravno pred Bogom. Neće nam uvek uspeti, ali to ne znači da odustanem. To ne znači da budemo hrišćani slabići. To ne znači da budemo crkva koja kaže mi znamo da ne možemo to da uspemo. Mi treba da budemo hrišćani koji pobeđuju. Koji kada padnu ustanu. Koji kada pogreše, otresu greh sa sebi i kažu Bože, idem s tobom napred. To je ono što Bog očekuje od tebe i mene. To je ono što Bog očekuje od tebe i mene. U 5. Mojsijevoj, 6. poglavlje, 18. i 19. stih kaže čini ono što je ispravno i dobro u Gospodnjim očima, da ti bude dobro i da uđeš u onu dobru zemlju za koju se Gospod zakleo tvojim praocima i zaposedneš je. Gospod će iz nje proterati sve tvoje neprijatelje pred tobom, kao što je i obećao. Kakve veze ima obećanje izraelskom narodu i osvajanje obećane zemlje sa mnom i mojim životom? Ima jako velike veze, jer ti i ja smo od Boga isto dobili obećanu zemlju. Ova zemlja u kojoj živimo je teritorija koju je Bog nama dao, koju treba da osvojimo za Hrista. Život koji ti imaš, sve tvoje emocije, svi tvoji snovi, sve tvoje želje su teritorija koju Bog želi da osvojiš za njega, za njegovo carstvo. Bog ne želi da živiš isprazan život. Bog ne želi da živiš anonimno u svom komšiluku. Bog ne želi da budeš tajni agent hrišćanin za koga niko ne zna da je hrišćanin. Bog želi da osvojiš teritoriju. Kako se teritorija osvaja? Korak po korak. U veri. To je ono što Bog očekuje od nas. To je ono što je ovde zapisano. Ako činiš ono što je dobro pred Gospodom, Bog će ti dati teritoriju. I ovde imamo obećanje, kaže, Gospod će iz nje proterati tvoje neprijatelje. Kada osvajaš korak po korak teritoriju u svom životu za Boga, Bog će proterati greh i iskušenja. Jedan po jedan. Bog će ih proterati iz tvog života. Sve što treba da uradiš je da mu veruješ. I da budeš svestan toga. Neće mi konstantno taj greh visiti nad glavom i čekati da me upeca. Bog će ga proterati. Ali moram verovati Bogu. Jezekiel 18.27 kaže, a ako se opak čovek odvrati od opakih dela, živi ispravno pred Bogom, možemo kazati, i čini ono što je pravo i pravedno, spašće svoj život. To je ono što Bog želi od nas. Povratak na pravi put, povratak ovoj pravoj ljubavi, prvoj ljubavi, će spasiti tvoj i moj život.
Nema potrebe da lutaš, nema potrebe da tragaš, nema potrebe da se osjećaš izgubljeno, nesigurno, da sumnjaš. Bog želi da ti da pravu veru. Bog želi da ti da pravu ljubav i da te vrati na pravi put. A taj put je da sledimo Isusa Hrista svaki dan u svom životu. Amen. Hajde se pomolimo zajedno. Gospode, hvala ti za tvoju reč. Hvala ti, Bože, što je tvoja reč vrlo jasna i direktna. I Gospode, molimo te da ono što smo danas čuli ne bude nešto što ćemo sutra zaboraviti. Već, Gospode, ono što smo danas čuli, molimo te da promeni naš život. Molimo te, pomozi nam da se potrudimo svaki dan, da ne odustajemo, da nam ne bude teško, da ne gubimo nadu, da ne mislimo da nismo dovoljno dobri ili savršeni, da, Gospode, se potrudimo da živimo ispravno pred Tobom. Pomozi nam, Gospode, da se izbavimo iz kandži loših navika. Pomozi nam, Gospode, da se odvratimo od njih i da se okrenemo Tebi. Bože, za ovo nam je potrebna Tvoja snaga. Hriste, za ovo nam je potrebna Tvoja milost. Duše Sveti, za ovo nam je potrebna Tvoja sila. I molim Te, Gospode, u Tvojoj sili slomi okove loših navika u našem životu koje nas sprečavaju da živimo u slobodi, koje nam sprečavaju radost, mir i nadu koju nam Ti daješ. I Gospode, pomozi nam, svima nam pomozi, da se setimo onih dana kada si nam Ti bio prvi i da ponovo živimo te dane. Svima nam pomozi, Gospode, da se setimo kako je dobro živjeti u Božjoj prisutnosti, kako je dobro biti u Tvom zaklonu, kako je dobro hodati Tvojim putem. Bože, Ti si moćan, Ti si silan, Ti si pravedan i Ti si milostiv Bog. U Tvoju ljubav se uzdamo, u Tvoje oproštenje se uzdajemo i u Tvoju moć se pouzdajemo, Gospode. Slava Ti, Isuse. Amin.